Miki Milane je haos napravio. Ne znam, svi, deca pevaju. Znamo. TikTok. Znači, vjerojatno, znači, ja ono, ne znam, puštaj neke pesme, kada on nađe, mi kao, e, kao, vrati, to je to. Moj klinac, ceo dan na gajbi, vrati. Miki Milane. Ceo dan, Miki Milane, a valjda imaju te lepe reči, pesma ima lepe. Ali ima lepe reči, Miki Milane. Ma i ulazi u glavu. Još mi ne daš mira. Da. Baš mi ne daš mira. Srce. Nije ti moje, ma, nije, srce, moje srce od papira. Pa da ti ga dam, kao vizit kartu. To je to. To je taj catch. Otpadaš u starcu. Kao vizit kartu, da. Vizit kartu. E sad, kako je to postalo viralno? Imamo jedan klip gde, kako se ovo proširilo, pa da to vidimo, ako može. Sa zadovoljstvom, da vidim. Šta li si spremio? Pa nebo, samo to šta su ljudi kačeli. Kada izgovaramo glas M, kratko skupimo usta i kažemo Miki Milane, baš mi ne daš mira, ma nije moje srce od papira. Miki Milane, a si na sida, ba nija nja, jel si no da stina, ma ne nina nja. O, se ne san tu, eni ja si o se ne sen san tu. Please sing for us, Jigglypuff. Jigglypuff. Miki Milane, baš mi ne daš mira, ma nije moje srce od papira, pa da ti ga dam. Miki Milane, baš mi ne daš mira, ma nije moje srce od papira, pa da ti ga dam. Kao vizit kartu, ne veram si opadaš u startu. Pa eto, ludila, ve. Vera, kako se dao? Pa, ovo je kratko, malo, šta ovdje se... Ovo ima mnogo, mnogo, ali kao uzeli smo neku esenciju. Pa sad može, jel, pošto je korona, ne može sad da se peva, jel da, mislim... Ovo je korona, Miki Mila. Pa da. Pa da, ali sad, ali čim se ovo završi, čim krenu nastupi, misli da ćeš moći da pokideš taj. Ne, gotovo to će da jenjava, a ko zna dokada će da traje korona. Pa zapam. Dobro, vidjet ćemo, ja, pa znam, ali ja opet apelujem da se vakcinišu svi. Pa će pa pre da se završi. I ja apelujem, evo, ja sam danas se prijavila, tako da... Za koju? Znate, za koju? Vakcinu, bilo koju? Nije bilo koju, rekla sam kinesku. Kinesku. A meni je... Došla je sad, ima je dosta. Da, kineska, super. Ja sam primio kinesku. Anđelina, ja sam primio. Anđelina, primio zovni, kinesku. Da. Zovni Veru, brate, u boks. Jesam. I koji bo na to si primio? Ja sam dobila otkaz. I primio bi Pfizer, ali ne daj, primio bi sve. Daj, završila Pfizer. Pa pitaću ovdje ljudi što znam kako bi završila, pa ti se vakcinisala isto. Pa hoću opet. Pa ja ne znam, ja bi što ne pije, ja bi sve cepio. Da, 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 ono turbo. Turbo je on poludima, ne može, kaže, i to možda ima kontraefekt. Ali pevaće se Miki Milane sigurno kada ovo prođe. Pa, ja iskreno da kažem, kada pitaju me kao, jer bih pravila solistički, ja u životu nisam htela da pravim, to nema dileme. Gdje god sam išla, imala sam malte ne sve pune sale, to su mi sve bili solistički koncerti ili nije bitno gde. Ali sad kada bih napravila u ovom momentu, kada bi to bilo neka euforija, napunila bih naravno halu u svakom slučaju. Sigurno. A došla bi deca, a mame i tate morale bi da dovedu decu, tako da bi bilo spisali i ono, i od 7 do 77. Moje prethodne pesme i sad. Ali Vera Matović nije sad... ovog momenta samo, ona traje već pola veka, ako pola. Niste znali. Vera, da. Sprema se ovaj, opet protest muzičara ispred Skupštine, mogla bi odeš tamo i da opališ hit. Nije bila. Oni bi me pljuvali, odmah bi kazali šta ona traži, da li nije dosta tačno, što ima. Nije tačno, dolaze svi muzičari iz svih ovaj, branši, znači... Pa ne muzičare, ne bi oni pljuvali po mene već. Ko, iskusi? Onaj koji gleda nas na ekran. Gdje smo je tebi iskusi? Gledalac. Gledalac. Ali koji je Vera bio najveći hit tvoj? Evo, kako može da si? Je li to Ljulja ime sudbino ili... Puno sam imala. Ovo je najveći sad hit. Trenutno, znači... Mada je meni pitala, sam popalu udjel. I meni. Da, da, da. Ali ovo je, eto, sve nacije, tako reći. Udjelo, pa ja sam gledala nešto u Zagrebu, bio frka neka kod jezera, mladi pevaju... Country. Da, potpuno. Ali ta pesma je malo erotika, ono. Evo... Pa je bio onaj striptiz, ili tako? Pa mislim da ćeš ti sada da budeš taj striper. Da, bilo je ono. Mogao bi ti sada.
Pa je. Da radimo remake. Zato ste mene zvali. Sad sam skapirao kao jedini muški gost kao večeras. Da izvedeš, pitala sam popa. Da, ako imate šipku. Dobro, imat ćemo posle malo i pevanje live. Ko bude hteo, bit će muzičke želje. Izvoli, ko bude želeo. Imamo playbackove, imamo sve. Milice, ti ja možemo otpevamo nešto? Nema, ugasit će. Ovo će, neće. Moramo, sjedi, molim te. Ako vas dvoje zajedno pevate, svi pevamo. Morate, svi pevate, naravno. Nema moranja, ko želi tu.